Max Vizia. Dragi gledalci televizije Pink, dobro večer i dobrodošli u 134. emisiju Max Vizija. Večeras će nam biti vjerojatno lepo, kao što je bilo i pre nedelju dana. Sjećate se sigurno, pre nedelju dana bio pravi urnebes, večeras će biti možda malo na ovako, malo možda ozbiljnije. Mada bi ja volio da, u stvari najbolje jednom da bude tako, jednom onako. Večeras su gosti zaista ozbiljni, to sve akademici, naučnici i tako dalje. A prošli put je to bila kolonija, Rada Đuričin i Kemo, Kemo Monteno sa gitarom i bilo je zaista samo smeha i smeha i smeha. Nismo dve reči rekli ozbiljne, a vreme je ozbiljno, mislim, kriza, skupština, vlada, znate kako je, stranke i tako dalje. U svakom slučaju, to što rekao, to je bilo glupo, a sad ću vam reći nešto pametno. Večeras su moji gosti jedna dama i dva džentlmena. Trebalo da bude možda obrnuto, da budu dve dame i jedan džentlmen, međutim, ispostavili su da jedna dama je stvari i nije dama, čim tek tako kaže ja ne bi došla. Ali dešava se, živa je emisija. Sat je, evo, 9, skoro 9 ili je 9:02. Idemo ja predstavim prvo svoje goste, onda kažem nešto o sponzorima, pre svega o ovom divnom dvosedu, plus dvosedu, plus jednosedu, bez kormilara. Ovako, sa moje leve strane je jedna zaista posebna pevačica, zato što je veliki lav, što je drugar, što dobro peva, što je svi vole. To je Goca Božinovska. Goca, dobroveče. Akademik. Akademik. Pa dobro, ja malo se šalim. Jesi li ti dobre volje, će biti nešto smešno, duhovito? Imaš li neki vic, imaš neku provalu? Imam, uvek kad sam pored tebe, ali ovako ispred kamere ne verujem da ću se usuditi. Osim što si lepa, da se opustim tako. Budi, jel obećavaš da će biti vesela i vedra? Obećam. Sve tužne teme smo ostavili pred vratima, znači samo lepo, veselo i vedro. Jel važi? Opušteno. Da. Kako ide tvoj novi CD? Odlično. Neodoljivi, jel tako? Neodoljivi CD izgleda da je stvarno neodoljivi. Na moju sreću, posle nekog izvesnog vremena, posle dve godine, u stvari ja sam snimala i pre dve godine isto album, ali nije prošao tako zapaženo kao ovaj. Odlično. To jest, dve pesme su prošle onako baš dobro. Dve, pa dobro. Dve po dve. Pa dve sam i reklamirala. Mi uglavnom idemo prvo, prvi mesec idemo prvo pesme koje su vodeće na albumu i posle krećemo sa ostalim pesmama na CD-u. Mada se to nikad ne zna, na radiju krene nekad i pa bude kontra. Da, mnogi pevači stave nešto na kao A1, ono kao to mi je udarna stvar, kada ono ispadne B2, recimo svi pevaju ceo svet i tako da dobro, nije ni čudo, živ čovjek mora da se pređe nekad. E, sad imam dva džentlmena, pa bi ja predstavio ono koje je malo stariji, jer ja cenim ove godine, čak i mesece. U pitanju su, da, meseci u stvari, nisu godine. To je gospodin Vladimir Savčić Čobica, moje desne strane. Živjeli. Čobi, živjeli. Živjeli. Nekad smo živjeli uz nešto žešće, ali dobro, sad živimo i uz ovo. Akva mi nakva i takva, samo takva. Da, to će biti posle reči. Da. Kod tebe je sve okej, jel da? Sve uvek. Porodica dobro. Dobro. Zdravlje dobro. Što i vama želim. Vidim, bio si gost kod Kemala Montena. Jesam. Pa, posle dugi niz godina, stvarno, mi smo se ranije mnogo družili, pa i ti, u jedno malo mesto koje se zove Bratuš, pored Makarske. Kad smo bili mali, naša deca mala, Kemo kaže, svi porastu se, kaže, ja i ti ostalo smo mali. Mali. Dobro, to je sad. Nikad nismo ni išli mi na ovaj kvantitet, nego na kvalitet. Tako je. Pa da, ne moraš svi da budu ko Vladi Divac. Može neko da bude i mali, ali da Stafali Ivi Andrić napisao tolike lepe knjige, a nije imao ni 2 metra. Nije. Ali Njegoš je imao preko 2 metra, a napisao isto lepe knjige. Ima i tu nešto onda, znači. E, dobro. Dakle, Goca Božinovska i Čobi su gosti, a treći ili prvi, zavisi svako za sebe prvi, to je Mima Karadžić. Mima, dobroveče i tebi, dobrodošao. Dobroveče. Jesi dobro? Dobro. Kao i obično ili, mislim, još bolje? Dobro, pa ja sam ovako. Dobro. Dobro spoložen čovjek.
to me raduje. Bez nekog velikog razloga, ali da. Ti si ovaj... Tu nemaš razloga. Ti si ispao ovaj laf, naime, ja sam pre... Ne, nisam pre nekoliko dana, nisam ne znao ko će biti tačno gosti, ali bilo je objavljeno ovih dana da će biti ovaj, između ostalih i ova mlada glumica Katarina Radivojević koja igra Zonu Zamfirovu. Međutim, ona je, otkazala maločas, tako reći. Ali dobro, znate kako je, možda je preskočila te časove tog vaspitanja domaćeg ili školskog, pa nije ni čudo, mislim. Može da se otkaže recimo dan, dva ranije ili bar u podne i tako dalje. Međutim, ima ispao laf, ja rekao, ajde, dvoje ovaj su dosta, ali možda nije loše da imamo i trećega i mi mu ne treba mnogo nagovarati, Mima, hoće da dođeš, on kaže što ne bi došao, je li tako? Pa što sam mislio, ja... Sujete nema... Kod tebe dolazi ranije, prema tome... Ti nisi u stvari... Nisam se loše osjećao ni tada. Ti nisi njena zamena, jer ti si snimio, koliko ja znam, mnogo filmova, imaš bogatu karijeru, a i si vjerojatno čovjek od reče, kad kažeš doći ću, ti dođeš. Ma, svak za sebe, rekao se. Da. Ja vjerujem da će nam biti, kažem, dobro je sada najavim i sponzore. Ili možda da pročitam prvo jednu vest sa Telexa za početak. Pošto je to specijalitet ove emisije i uopšte mojih emisija, dakle, vest sa Telexa glasi: glumac Mima Karanović, vidi baš o tebi. Glumac, ja sam to spremio, ne znajući da će ti doći još ovih dana. Glumac Mima Karanović kaže, ja sam karijeru napravio na uši. Verovatno su mnogi političari karijeru napravili na duši. Zato se mnogi građani pitaju gdje će im duša. E, to je bilo početak ili u redu ta vest? Najnormalnije. Dobro, taj moj tekst je malo pokvaren pa stižu razne vesti. Normalno, pa dobro. Ponekad preterane, neumerene i tako dalje. Sada vam kažem, i se osjećate dobro? Da. Foteljama i trosedima i dvosedima. Studio opremila fabrika nameštaja Dallas. Salon u robnoj kući Beograđanka, četvrti sprat, nemojte na treći da idete slučajno. I u Zemunu modna kuća Zvezda, a ne Zvezdara, kako sam ja jednom lupio i ostao živ. Tu su vjerojatno i njihovi telefoni, prema tome telefone ne moram da govorim. Jedino da vam kažem da je u toku akcijska prodaja po fabričkim cenama, popust od 20 do 40%, znači još malo pa fraj. Ovdje pred mojim gostima, osim cvjetnih aranžmana, je i mineralna voda, gazirana i negazirana. Minakva, zato što je maksimalna, kažu Minakva samo takva. Minakva ima prirodno rastvoren jod, koji je neophodan organizmu, naročito ljudskom. Evo ga, čovjek pije steviju oranž. Dijetetski napitak stevije oranž napravljen je od najbolje, znači Minakva mineralne vode, trenutno je na udaru. Vjerojatno neki konkurenata, čim si dobar, onda naravno neki te mrze. Pa ga, dakle, tog soka trenutno nema u prodavnicama, ali pošto Minakva posjeduje sve potrebne dozvole, analize, uverenja, uveren sam da će je uskoro biti u prodavnicama. Evo, to je za početak i sad bismo mogli odmah da mi krenemo sa pitanjima, jer posljednjih nekoliko sati svaki 15 minuta je bio onaj Kajrun, a to znači ona slova koja, evo, kao sad što idu ovako, i piše bit će gosti, Goca Božinovska, Mima Karadžić i Čobi, pa su stigla pitanja, neka su stigla još juče prekjuče, za, naravno, Mimu tek malo čas, ali ja sam stigao da ih sortiram, pa da krenemo mi od Goca, ako se moji gosti slažu, jer ipak dama je dama. Slažu. Goca, li ti nije zima? Bez čarapa, nije. Pa... Pa ja ne nosim nikad čare. Dobro. Pitanje za tebe, da li je tačno da imaš samo 3 prijateljice među koleginicama i mnogo prijatelja? Pa jeste tačno. Koje su to 3 srećnice? Pa nije bitno, ne bih sada prozivao žene. Što si takva, pa ću da klekam? Pa dobro, šta ima veze, to su žene se strade i ne bih sad... Dobro. Žene koje ja volim i za koje osjećam da su zaista moji prijatelji. Samo 3, ali ja i volim sve koleginice i zaista lepo se slažem sa svima, ali ja smatram da ako ti je neko prijatelj da ipak trebaš malo više i da se družiš i da ja sa svakom koleginicom pozdravim normalno i volim. A više voliš muškarce, ili da? Pa normalno da volim više muškarce.
sličan. Pa mislim, više imaš prijatelja među kolegama, je li tako? Pa možda je veći broj bio kad sam razmišljala o prijateljicama sa estrade i o kolegama sa estrade. Pa sam se onda setila, vjerovatno, to je neki intervju moj iz novine izvađen. Ja sam to samo prokomentarisala, pa sam rekla ova i šta ja znam, ko 5-6. Neće da pomene ni jedno ime. Neće. Čuo, Čobi? Te ova, nikako. Za Čobi jedno intimno pitanje. Da li je tačno da je Mirjana tvoja prva i jedina ljubav? Jeste. Kako znaš? Pa ne, to neko pita, očigledno neko dobro poznaje tvoj život i rad. To je redko, obično bude prva ljubav, pa druga, pa treća, pa onda čovjek oženi, evo mima, recimo, nikako da nađe. Nema kod mene, samo jedna i kraj. Pošto smo mi zajedno letovali, pa Mića zna u tom Bratušu, i onda dođu ovi meštani i kažu, ne zovu Biljanu, Mićinu ženu, gospođo Minimax, a moju ženu, gospođo Čobi, kaže Kemu, a da je tu Čkalja, bilo bi gospođa Čkalja. Ja. Da. I dobro, znači to traje već koliko, 30 godina? Traje 30, više. Više, a? To detinjstvo iz prvog gimnazije Sarajeva. Takav sam kad ja ne puštam. Ja i tim ima. Ti si rekao Adam i Eva, ono mislim... Adam je volio Evo jer nije imao ni konkurencije, mislim, odnosno i ona njega. Ti si imao prilika i prilika, ali svaka ti čast, ona si laf. E, taki smo mi muškarci. Ti si skoro ko ja. E, ajde dobro, još po jednoj pitanjice pa da idemo dalje, idemo na jednu anketu. A spremite i po neki vic, jer smo rešili da čas budemo duhoviti, pa evo sad opet to goci. Da li si imala neke neprijatnosti prilikom nedavnog gostovanja u Osijeku? Neprijatnosti? Ne, baš je bilo super. A oni ne znaju, znam zašto je Pitanić. Oni su dolazili, na primjer, priđu Saši Matiću i kažu, izvinite, hoćete se predstaviti? I ogledam ljude, što je sa njima? Sad meni neprijatno, ja sad kontam, možda ili mlad je pevač ili pa možda ne. Tako redom idu sve, izvinite, vi ste i ajde, to nema veze i onda nas prozivaju tamo. A devojka koja je vodila program, ali to je stvarno istina, pre početka ona je meni prišla i njen momak koji je vlasnik tog lokala i kaže, ona tebe obožava. I ta devojka? Ona mene obožava i kao liči na mene i tako sve. Međutim, kad je trebala me najavi, ona takvu tremu imala. Da je to bilo strašno, ona se izgubila, ona nije počela, Boži, i na kraju normalno ime i prezime sve kaže, ali na kraju kaže, sada će za vas vrhunska plesačica. Plesačica? Vrhunska, pa ja kažem kako nisam ponela meni ta pomagala i to sve. Da. Dobro, niko znači iz publike nije dovacio nešto loše, nešto? Nije, baš je bilo. Ja sam onda na kraju, eto, vidite, zabavljala je vas vaša plesačica i to je tako bilo interesantno. Možda su mislili da ste u stvari... I na kraju ona me ljubi i kaže, ja kad sam vas vidjela, ja sam iz tog momenta dobila tremu. Pa ja kažem, što baš mene? Ko zna, sad je čudno više. Ja slatka, dobra devojka. Ovi novi pokreti, mislim, kažu, novi parovi su... Hamlet i Otelo i Julija i njegova Desdemona. To su sad novi parovi, sad više nisu. Ono, mislim, Romeo i Julija i to je taj gej pokret, da. Za Mimu Karadžića pitanje je kako se prove u Egiptu? Sjajno. Baš je bilo lepo. Egipat je fantastičan i uopšte, mislim, meni je bila fascinantna, bila mi je lepa i upoznao sam nekoga i to je bilo lepo. Zaljubio se, ja? Egipćanka. Ne. Nego? Potpuno blesava, Crnogorka. Zavisi čovjek... No, to je bilo tada i... Egipat da upozna Crnogorku, da. Da, pazi u sred Kaira. Je mu cijelo da smo zajedno putovali mi u to vreme, a? Ja mislim da sam da sreo negde, sad ne mogu kao kroz maglu se sećam, pošto sam ja bio... Bilo magle, a? Bio sam malo u nekim drugim oblacima, tako da... To je bilo pre jednu godinu dana, za onu novu godinu, da. S tim smo mislili svi na... Što je išao čak u Egipat? Nego u Podgoricu? Ne, nije to to. Najlepše Crnogorke su kaže u Egiptu. Nije to to. Svetsko naše. Da. E, sad jedno pitanje je ovako stvarno ozbiljno. Da li si ponosan na dedu? Vrlo.
Ja sam ponosan uopšte na... Pa dobro, sad, glupo rečeno na svoje prezime, ali na mog djeda sam i tekako ponosan. Objasni ljudima koji ne znaju šta je on bio. Pa moj djed je bio perjanik kralja Nikole. Kralja Nikole je bila jedna... Teško je to danas prevesti, ali jedna elitna vojska, vrlo čestiti, vrlo pošteni, vrlo učeni ljudi i tako dalje i tako dalje. I mislim da smo od djeda, prvo moj otac, pa i Milan i ja i Seka nešto naslijedili, tako da drago mi je, ponosan sam. Lepo. Šta bi ti dao? Moj deda bio solunski borac. Ja sam ponosan. I moj deda. Evo? Da, da. Moj deda imao brkove. Poslednji solunac. Moj nije. Moj volao da popije. Ja sam na njega. Moj deda je poživao 94 godine. Pošteno. I došlo mu vreme da umre, a nema od čega kad mu ništa ne fali. Da. To je u stvari posebna muka. Došlo ti vreme, zapisao ti neko od ozgova geometar, a sve ti radi. Eto, znači ja sam... I ti hoćeš da je dešće. Šta te boli kolona, igra si futbol. Sad idemo na anketu. Biće da je promjena vremena, ali dobro. Molim? Možda i promjena vremena. Da, da, da. Sneg, kiša. Pa godine su to. Na šta hvata Goca Božanska? Ti ne ljutiš mu pitali ljude to, na šta hvataš? Na šta hvatam? Pa mislim... Ne znam o čemu sam. Pa sva hvata na nešto, vidiš. Mislim, Kemu recimo hvata na gitaru, na dušu, na srce, na... Ono sve ide iz duše i zaista njemu to ide, on to ne hvata, ali mislim, hvata. Moglo je pitanje i šta hvata, ali dobro, na šta hvata. Hvata, evo njegov gost Boris Novković iz Zagreba, on hvata na... Hvata i u mene, ne hvata. Na lepotu, na mladost, na onako malo je gospodin Fizda, ko bi rekao da mu je tata iz Šapca. Jeste. Što mi se kao Zagrebšen, a u stvari, mislim, jeste, mislim, ko kad bi, recimo, šta ja znam, da su moji roditelji bili neki ambasadori, recimo, u Zambiji, onda kažu ja Zambijac, pa ne mogu da budem Zambijac kad sam... Šumadinac, mislim, mogu da bude rođen i u avionu i na Grenlandu, jel da? Da. E, da vidimo, dakle, i čujemo anketu. Na šta hvata? Mene je uhvatila, brate, na dobrotu. Na blinker. Na blinker. Onda sam znači ja som, jel da? Nisam to ja rekao. Dobro, režije, dajte tu anketu da vidim. Dosta dobro izgleda. Pa ja mislim da je Stas. Više Stasom. To je super riba, bre. Dobro je i glas i Stas. Meni se najviše sviđa, to je pa da. A pod bedu lepo i peva i sve. Pa dopada mi se, ja je obožavam jer volim njen način pevanja. Veliki je drug, zabavljač. Šta drugo da kažem? Goce Božinske. To je super riba, bre. Ali najvažnije je iz duše pevati, ne samo Stasom. Pevati, jer razumete. Pa lepo peva, dopada mi se, mislim, ono, volim da slušam narodnu muziku, pa i slušam između ostalih i njih, i nju dosta. I Stasi glas je dobro. To je super riba, bre. To je sprdnja na toj estradi. Pa izgleda i peva, isto, i jedno i drugo, mislim, stvarno je lepo. Bolje izgleda. Aha, i tako dalje, za te stvari, šigmige, i tako dalje. Samo ne krstavi tako. To je super riba, bre. I Stasi glas, tako da... Šta ja znam, nije loša kao žena, šta ja znam, mislim. I lepo peva i lepo izgleda. To je super riba, bre. I jedno i drugo. Pa i jedno i drugo. Ma, jedi. Hoćemo da čujemo tvoj ovako blic komentar. Pa dobro je sve, pa dobro, Bože moj. Jesi ne ljutiš kad neko kaže ovako da si riba, dobra riba? Pa kako bi se ljutila, Miće? Ali bi se ljutila da neko kaže da si zmaj, da si avion, recimo. Avion? Pa više volim ovo riba nego... Što, manje prima putnika? Pa ne znam. Pa možda i to, vidiš. Vidi, meni radi mozak ponekad. A mogla sam da lupim. Pa dobro, ja mislim sve zajedno je okej. Pa riba, izvini, molim te, i ne prima putnike. Pa ne znam. A, šta kažeš? Ja znam jedino kad dođe proleće, onda obično kažu u Beogradu, a verovatno i u Budvi, u Podgorici, u Zagrebu i u Johannesburgu kažu, kao da je pukao neki akvarijum, kaže, samo to izletele ribe nove, pračekaju se mlade i tako da. Mima, šta kažeš ti da te stvari? Pa slušaj, čim dođe proleće, sve je lepše. Da.
Sve je lepše, jer onda možeš ovako nešto da vidiš, da. Mislim, obučeno ovako i na ulici. To je jako lepo. Pa. Pa jeste. Lako je tebi kad si neoženjen. za Gocu sad jedno pitanje. Ko su po tebi bili pevačice i pevač 2003. godine? Ove sad godine. Aha, prošle. Prošle. Ti si bila isto skoro, jel da, ili mi se čini, jesi? Ja sam pre... Organizuju uglavnom Vesli iz Frankfurta, jel da? Da. Za koga bi ti glasila? Po meni je Viki daleko od svih, znači. Po meni je ona imala najjači album i prošli i pretprošli ona. A po meni lično Marinko Rokvić je imao stravičan hit ove godine. Skitnica. Ali Marinko je čovek koji se nešto i ne eksponira i ne jurca televiziji, ovo, ono. Ja mislim da je njemu ta pesma krenula sama po sebi. I mislim da je izuzetno dobra pesma. A eto, zato što, mislim na prošlu godinu, jer Ptice su izašle od Saše Matića pred kraj godine, znači ne možeš da računaš, ipak mora da bude pesma da se peva celu godinu da bi bila hit. Ne može, izdam ja album sad, recimo, i neko izda u decembru i sad se, primjer samo ovako, moja pesma se zaboravi, no naravno za godinu dana i sad je hit godine, ono što je izašlo u decembru, bum, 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 to je na televiziji, to je hit godine. Dobro, ali ti priželjkuješ ove godine da budeš opet pevačica godine, jel da? Ma ne, nisam ja opterećena se. Nisi opterećena? Uopšte, ali stvarno je tako. Vola bi da imam dobru pesmu i da imam hit. Pa dobro, to imaš. A sad, da li će biti hit godine ili ne, to je... Još jedno stručno pitanje za Čobija. Kako objašnjavaš da te obožavaci ni posle 11 godina nisu zaboravili? Valjda gledaju televiziju i to. Ali 11 godina za pevača je mnogo kad ne snima, recimo 11 godina ništa. Pa dobro, ja nisam snimao, ali sam se tu i tamo pojavljivo. Onda sam imao povratak, da kažemo tako, na scenu kroz onu seriju Složna braća. Tako da je dosta dece, na primjer, išlo za mnom viče Fiko, gdje si imali kave ovo ono, i kad mama kaže, to ti onaj pjeva Čobika, ne, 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 to je Fiko gluma, znaš, drugo od Mime Karadžića. Ja mislim da tu ima i one prosto neprolazne lepote, Čola, Čobi, to. Tako je. Da, sve način. Ta prirodna lepota, to. Hvala. Hvala na kompliment. Također. Za Mimu pitanje, koju slavu slaviš? Aranđelov dan. Sveti Aranđelov, da. Dobro. I još jedno pitanje za tebe. Da li bi mogao da radiš kao automehančar i monter dizalica? Ne, moram priznati da sam to probao nekad. I jedno i drugo, ali nije mi išlo od ruke, moram da priznam. A što si probao? Pa probao sam, ja sam završio te zanate, ja sam to... Pa kako završiš zanat, a ne znaš da radiš to? Ej, kako to? Završiš zanat koji sve što završiš ono... Da kafu kupuješ, majš. Da, da, da. Razumemo auto što kaže... Nisam nikad ništa ne učio o tome. Automehančar? Pa ne, ne... Pa znam da promeniš neku sećicu, nešto? Ne, ništa od toga. Nego čekao i kad bi, ne daj Bože, pukne guma na auto, ja to nešto... Čekaš da najde neki kamionđija? Da, da. Skoro sam baš platio taksiti da mi to završi, pošto... Da ne prdeš ruke ili... Ne, nego zato što nikad nisam siguran da ću da zategnem ono dovoljno, ne znam, prosto se nisam tim bavio, pa... Dobro, ali otkud ovo drugo, monter dizalica, mislim? Pa i to, i time sam se bavio. To mi je bilo onako... Kako se montiraju dizalice? Pa nešto mi to bilo kao u mladosti zanimljivo. Monter dizalica, nisam znao nikoga koji je monter dizalica, pa mi je da. Ideš u oblake. Znaš, ono, valjda sam čitao Jack Londona, pa mi se činilo onako suludo, on je tako... Čisto poetika, da nisi monter dizalica, da. Brodove. Ali, kasnije sam shvatio da nije to to. Prosto nije meni to to. Da. Dobro, probao si pa si vidio. Pa i to je tačno. E, sad bi mogo da Čobi odpeva jednu pesmu, to će biti jedan spot. Koji spot, Čobi? Da ne znam. Ti ne znaš. Vrijeme je pošteno. Aha, pa ja mi je to dobra pesma, je da? I lepo snimljen, i lep spot. Jeste. I ima tamo radim tvoji drugara, a? Ima. Ima, vidjet ćemo. Bolje da ne pričamo. Svi mladi i lepi. Svi mladi i lepi i takvim smo i sad. Si mene ubacimo? Jesam. Ja na televiziji. Dakle, Čobi i vreme prošlo. Pošteno. A pošteno, izvini, ja kao, zaboravio sam kada je to bilo.
bilo neko toplo ljeto, koliko ih samo prođe, neko novo vrijeme dođe. Prijatelji dragi moji, šta da pričam kad sve znate, zajedno smo prošli isto, lijepe žene i proarte, one pjesme još me prate, bilo neko vrijeme pošteno. Bilo neko dobro doba, kada za nas svi su znali, pjevale se pjesme naše, a mi smo samo putovali, iskreno se radovali, svakoj pjesmi sebe dali, i na kredit instrumente, mi smo tada kupovali, bilo neko vrijeme pošteno. Ko će da mi vrati sve to, prijatelje, jedno ljeto, vrijeme, srećo nošeno. I najbolji da me prate, neće biti ko proarte, bilo neko vrijeme pošteno. I najbolji da me prate, neće biti ko proarte, neko vrijeme pošteno. Bilo neko dobro doba, kada za nas svi su znali, pjevale se pjesme naše, a mi smo samo putovali, iskreno se radovali, svakoj pjesmi sebe dali, i na kredit instrumente, mi smo tada kupovali, bilo neko vrijeme pošteno. Ko će da mi vrati sve to, prijatelje, jedno ljeto, vrijeme, srećo nošeno. Bravo Čobi. Dva puta si bio ti u spotu. Da. Mlad, crn, visok, lep. 1,99 m. To, elegantan. Da, kosa ovolika crna, bujna. Znaš te strašno, kad gledaš ovako recimo sad sa neke distance ovakve stvari, sad ja mislim da ima jako mnogo ljudi koji će olako da kaže, stvarno je to bilo neko pošteno vreme. A da li ti veruješ da će i ovo jednog dana biti pošteno vreme? Znači, ja mislim da će to stalno ide tako. Pa ne znam da će doći gore, ali prosto će se i ovo zvat pošteno vreme. Neko će da, ali, žaliti za ovim vremenima. Te 70. su za mene. Za mene barem. Nezaboravne i... Jeste. Da. Pa ti ih pamtiš, ima neki koji više pamte. Lepo je bilo jedno vreme pre otvaranja žiro računa. To ja pamtim vreme kad ti pošto bi nas je kući lovu ili ovako u kešu nije bilo računa. A posle uvedoše ono račun, pa porez, pa onda ratovi, pa ovo, pa i sve ono. A dobro, ne damo se mi, dobro se ne. Mi držimo, jel da? Za god, ja se držim za god. Kad god mi nešto prifali ovako. Sad mi idemo polako dalje. Još jedno napomenem našeg Dalasa, ili naš Dalas, koji je opremio studio. Jeste vam udobno, za sad jeste? Jeste. Nadam se. Dakle, fabrika namještaja Dalas, akcijska prodaja
20 do 40. Za Minakvu i Stevie Orange sve najbolje. Jer Stevie Orange, recimo, ima vitamine A, C, E i H. Malo li je na ovo skupaću, a? Mi idemo sad dalje. Ponovo za gostu pitanje. Da li je tačno da trošiš najviše soli u Beogradu i okolini? E, više ne trošim. Potrošila sam u jednoj godini. Koliko? Za 10 godina. Koliko si potrošila? Nekoliko tona? Pa nekoliko tona, ne sjećam se sad više, ali dosta. Vidim, ima kako gleda. Ne znam što mu se radi. Pa nešto je, Goca ima lep bazen, ali htjela da bude morski. I onda ona kupi so i sipa u bazen. I skipuje. Da bude kao morska voda, jel da? Da. Nije, došle su cisterne sa vodom, ali je bio mali procenat soli i onda smo morali još da... Da posolite? Da posolimo. Ja čim solim, ja i pobiberim. Ali sad, pošto je slana voda, nema razloga, jednom godišnje se dodaje nešto vrlo malo, tako da... Pa to je najjeftinije nešto, so je najjeftinije. Ja znam neke drugove, ne mogu da kažem gospodu, ali dobro, drugove koji su postali gospoda, kojima su donosili cisternama, vodu svake nedelju dana da imaju, mislim, svežu mlijeko s mora. Pa da. Pa ja sam to u nekoj količini, ali posle zavisi kad je mali bazen. Pa da je zovemo drugarici Goco, a? Jeste. Kad je mali bazen, onda može. Tvoj je mali, a? Moj je veliki. Pa vidio sam na slikama, poveliki onako. Treba mnogo soli i bibera. Čovi, da li je moguće da si snimio 30 CD-a i 50 singlova? Pa tad to nisu bili CD-i, nego LP. Pa dobro, long playke, pa to ti je to. Album. Album, dobro. Da. Znači, 30 albuma i 50 singlica. Da. Pa eto, nekad svake godine se radilo i obično posle festivala svakog se i objavljivale te singlice. Da li je Opatija, da li je ova šlager sezone Sarajevo, da li je ovo onaj festival. Onda posle festivala normalno da izađu te numere i pojave se u prodavnicama. Onda se proprati to turnejom i... I zaradi se lova. I tras. Dobro. Imam ja prijatelj jedne, da se vratimo na so, koji su bili u jednoj afričkoj zemlji, u Gabonu, ali neću da ih imenujem. I sad to je bilo vreme pošteno. I kad su došli finansijska inspekcija, kaže, šta je ovo, ovo je ovo, ovo, ono, kaže, šta je ovo, gde, kaže, ova lova, toliko i toliko. Pa kada to smo kupili so. Pa koliko ste soli kupili za preduzeće? Pa kaže, 7 tona. A zašto? Pa kaže, kad padne sneg da posipamo, da se ljudi ne klizaju. A to je bilo u Africi. Da pospemo sol. A bilo vreme pošteno. Jeste. Samo se i gojzerice najbolje prodaju. Čizme i ove zimska oprema. I brile. Brile za skije. I skije i smučke. Za Mimu pitanje, da li voliš staklenu vunu? Staklena vuna je... Nisi kako glupo pitanje. Što on izmišlja? Dizalice, staklena vuna. Pa nije to bez nekog velikog razloga. Nije bez veze, vidiš. Nije ništa bez veze. Pa bio je jedan period, na prvoj godini akademije sam radio na istovaru staklene vune. Eto ti, zna se. Pa jedno 4-5 godina sam osjećao možda i onako one trnce od staklene vune u rukama. Čini mi se da si ih osjećao, ne znam ili to uđe u naviku. Staklena vuna, u svakom slučaju, ostale mi je u sećanju, pa i to je bilo jedno pošteno vreme, u svakom slučaju vreme koje sam zapamtio. Znači, radio si na utovaru ili na istovaru? Na istovaru. A šta je teže, utovar ili istovar? Pa ne znam, na istovaru staklene vune, na ženskoj stanici stigne vagon staklene vune, pa radiš, to se plaćalo žestoko. Pošto ovi... Niko nije htio da radi, ne? Pa nije, na staklenoj vuni obično nisu htio da rade. Pa šta vam, Marko Milošić, što je Gajbi izbacio i to šta? I zaradio lovu. I smo rekli da bude vesela emisija. Ne, mene nađe da poređuješ sad sa bilo kim. Nema veze. Pusti Miću da vodi emisiju, šta se... Da, da. Dobro ti kažem čovjek, slušaj čovjeka. Dobro. Znaš ti šta je staklena vuna kad ti se uvuče? Jesi. Dobro. Ako vam je nakon. Da. E, sad idemo dalje. Aj, za Gocu još jedno pitanje. Da li prođe neki tvoj nastup, a da bar jednom ne otpevaš okove? Pa ne prođe. Ne prođe. Jer mi imamo neki svoj blok koji pevamo i onda uglavnom kreneš sa svojim pesmama i onda uglavnom krećem sa okovima. Ali da budem iskrena, ne da ja što bih htjela da pevam, nego što zaista još uvek
publika traži, čak se dešava da neko u toku večeri napiše mi na papirić, otpevajte nam okove. Pa ja kažem, otpevala sam 5 puta, nema smisla više. To je bila jedna lepa pesma i još uvek se sluša. Kako da ne, pa tek je 6 godina koliko ja znam kako je izašla. Pa nije, 3 godine. 3 godine? 3, 4 godine. 4 godine? Da. Pa dobro, meni su javili da je malo starije, da je to bilo neke tamo... Pa evo, ja sam dobila... 98. Ne, 99. Pa sad ispade 6 godina. Pa dobro, sad da ne računaš 2004. Sad smo krenuli tek. Pa sad je 2004. A ti si. A ona 89. Koliko je to? Ne 89. 99. 99. 2004. Pa dobro, ali nije 3 godine? Pa nije 3. Pa što si rekla da 3? Pa zato što sam u 2000, to ja. Ja sam uvek... Svako ima pravo da računa kako će. Tačno. Kako? To kaže glatko, ona kaže pre 3 godine. Pa ja sam to radi reda da ti odgovorim. Nisam znao da ćeš da se uhvatiš za to. Pa ja znam da snimla za grad. Ja sam mislila onako radi reda. Onda snimla za grad i da je to bilo, čini mi se, 98. i 99. Vidiš da je pamtljiv. Da, dobro, sad možemo... Ja ono, mislim, to je prolazno pitanje. Sad možemo mi da čujemo Gocu kako ona peva, to će biti jedan playback. Mi ćemo ovako da gledamo, i ona je svestrana umetnica. Dakle, pozdravi za publiku ovde u dvorani. Dobroveče, dobrodošli. Jeste dobro raspoloženi, dobro za sad? Dobro. Također pozdrav za sve milione gledalaca. Ja bi razbila čašu. Po neki... Razbili biste čašu? Da. Kad peva ko? Goca ili... Goca kad pela okove, ja sam u Valju razbila čašu u sred, ko pela nacionalna. Evo, ako niste čuli, pošto dama nema mikrofon, kaže ja bi razbila čašu kad Goca peva, ja sam u hotelu koji u Valju... U Valju nacionalna. Nacional razbila čašu 2, 3 ili tako. Da. Sve sa stola. Koje godine? Ove godine, sad prošlo. Pa eto, vidiš, znači da tek sad... Pa pre nedelju dana. Bravo za gospođu koja je pre nedelju dana razbila. Zato ja vidim ovi iz Valjeva 6 kamiona išlo u fabriku stakla u Paraćin. Kaže, kupujemo novi ventar. Kaže, sve je razbila jedna gospođa u crvenom. E, ajde sad da mi vidimo i čujemo. Ko će to biti pesma? U najboljim godinama. Pa lepo. Malo čas beše ono pošteno vreme, znači poštene godine. Sad će biti u najboljim godinama. Dakle, Goca Božinovska. Dobro, ljudi se reklamiraju tamo da znaju da je gledanost velika i da će imati efekte. Tako je, živeo Minimax. Mi idemo dalje, u toku je 134. Maxo Vizija, televizija Pink. Pozdrav svim gledalcima, uvaženim i mnogo poštovanim. A to što je više kleveta i laži, to nam je Pink mili i draži. Molim? Ništa. Evo ako ima sad novih pitanja za Gocu, recimo, zašto neki političari lažu? Zašto političari lažu? Neki, mislim, ponekad, mislim, kad moraju. Pa verovatno ih neka muka natera na to. Pa, ja ne pratim nešto politiku, neću. Ja nisam uopšte u tom filmu, ja čak... Ali političari vole pevačice, koliko ja znam. Pa mene nikad nijedan nije voleo, znači da ja... Evo, da se obratim političarima. Dragi političari, u slobodnim časovima, između 2 šampite krempite, zasedanja i padanja vlade, udvarajte se i gospođici, dobro sam rekao, gospođici, da? Jeste. Jer se još nijednom nije venčavala, nijednom nije dobila burmu, nijednom nije imala onaj beli veo, je li tako? Dobila sam burmu, kako? A burmu jesu? Da. Ali dobro, ali potpis nije bio nikada. Pa ja sam donela odluku da ja neću nikad nikome potpisati. Neko će misli da je nepismena, bre? Stavit ću prst. A 3 dece, a? A gospodice? A nema prvu braću noć. Iz prve ruke, Miće, ja ti uvek to kažem. Dobro, dakle, dragi političari, Goca Božinovska vas očekuje, ali ima vrlo stroge kriterijume. E, začuo bi je pitanje, da li je tačno da nemaš auto? Imam. Imaš ga, a? Sad sam do Suzuki Swift. Kada si kupio? Skoro, a? Pa da. To ti je 9, ja mislim, a? Pa dobro, razbio sam ih jedno 7-8, pa da. Pa da, je li 9 ili nije 9? Da. Je li prvi bio onaj princ, 110? Da, princ. I slikao sam se u čiku ovako do pola go, sećaš se? I ti si se slikao? Jesam, jesam. Jesi, skidao si se, da.
Yeah, dobro. Princ Beče iz 70. godine, ko znam da li on sad više ide, a? Na otpadu, a? Na razbilo. A da. Mima, za tebe pitanje, šta misliš o koleginici koja otkaže nastup u emisiji sa dva pre početka? Ja ne mogu da, mislim, pogotovo što sam ja ušao umjesto koleginice, pa dobro, mislim, možda je imala preča posla, kako da kažem. Mm-hmm. Ne znam, mislim, stvarno... Isti radio neka to? Ne, ja moram da priznam, drugačije je to. Pa, ne znam sad, ja ne mogu da sudim nijokom iz prostog razloga što ne znam šta je razlog, šta je možda neki stvarno problem, neki razlog, nemam pojma. Ali u svakom slučaju, pa ne misli, ni jedan moj kolega, ni o jednoj koleginci, ni jedna koleginca, ni o jednom kolegi ne misli dobro, recimo, za otkazivanje predstave, za otkazivanje čak i tezge, bilo čega, u tom smislu, a sad, ako neko nešto otkaže, ja uvek mislim da je imao žestok razlog za to. Pa jest. Kaže, poručila je da, kaže, razmišljala sam dugo da li da idem u Novi Sad, kaže, da se poklonim tamo ovim gledalcima, kaže, to je valjda jedno 1000 ljudi, ili, kaže, dođem na emisiju koju gleda jedno 2,5 miliona i donula je pametan zaključak da ode tamo pred 1000, što je, mislim, isto obaveza, naravno, ali to se znalo vjerojatno i ranije, nije to zakazano danas popodne. Ali dobro, nećemo sad, mislim, da uozbiljimo mnogo stvari, jel da? Gde su čaše? Gospod, da ste vam namjerno čašu praznu da je razbijete, kao u Valjevu. Dobro, sad imamo ovako jedno parče. Da. Pre toga imamo jedan mali skeč, Minja i ja od pre 25 godina. Ali ajde još po jedno pitanje, šta nas košta za Gocu. Recimo, može li Seka Aleksić da nadmaši Stoju? Jo, ja to stvarno... Ova je na neki svoj način, a pitao si me za dve koleginice baš koje su mi baš iz... dosta dragi. Stoju, obožavam i isto toliko i ovu malu Seku. Mm-hmm. Seka mi je na neki svoj način posebno draga, slatka mi je. Mislim da će dugo da traje. A opet, Stoja je jedan vrhunski pevač. Ja nju mogu da slušam, znači jedino od svih mojih koleginica koga ja čija CD imam u autu i koga ja volim da slušam. Evo i Mima je, mislim. Jel slušaš ti Stoju? Ja volim stvarno. Ja volim taj... Moji omiljeni pevači Čobi. Čobi? Čobi. Hvala ti, brat. Ja sam očekivao da je Stoja. Mislim da tu nema poređenja. One su svaka za sebe, gradi karijeru i... Eto, to je nešto. I nikad se ne zna. Dobro. Sad bi se mogli da vidimo tu arhivu, dakle iz arhive, odnosno šta smo radili Minja, Subota i ja pre jedno 25 godina. Kad se to snimalo, zaista jedan minut se snimao po čitav dan, na primjer, uzimali se kostimi negdje iz fundusa nekog podorišta, odlazilo se negdje na reku, nosile se kamere. Sad se toliko ne upotrebi da bi se snimila serija, maltene, koliko smo mi nekad snimali za emisiju, samo jedan minut da bi imao tako neko... Šta je to bilo, od 2 do 5? Jeste. Evo, reži, dajte da vidimo to kako je bilo pre 25 godina. Thank you.
tako je to bilo, a sad mi idemo polako dalje. Za one koji možda još nisu se uključili, su uključili kasnije. Još jedan napomenuo su moji gosti sa ove strane, Goca Božanovska i Mima Karadžić. Retko prezime, je li tako? A sa ove desne strane... Čestito prezime. Vladimir Savčić Čobi. Znači, Goca nije Goca nego Gordana, Mima je u stvari Milutin, nije Mima, a Čobi nije Čobi nego je Vladimir. Jest. Da, dakle, svi se predstavljaju lažno. Dobro. E, opet krećemo naravno od jedine dame, od Goce. Kako je bilo na otvaranju folkoteke Adler u Hanoveru? Joj, kad bi se ja setila sam. Pa to bilo skoro ili ne? Kaži, ne znam. Jo, Mićo, ja... Si bila skoro u Hanoveru? Pa skoro sam bila, evo, ja se uopšte ne sećam. Znaš zašto, ja odradim vikend, pa onda... I zaboraviš odmah? Ne da zaboravim, nego onda idem, šta je znam, neko drugo mesto. E, kad si pipnula kosu, sveći se kako si pokisla bila? U Adler, tamo. A, znam gde je to bila. Odakle tebi sve te informacije? Odakle meni. Ja radim za supu. Lepo, ali vidi, ovako već ću da iskoristim. Dobijem dosije, stalno. Ja mogu da pozvanim samo moju drugaricu, Anđelu. Ajde. Eto, pošto sam bila kod nje tamo i evo, od srca jedan veliki pozdrav. Samo glupo je sad da pozdravljam Anđela. A zamisli šta je u početku rekla kad si rekla... I pozdravljam jednog mog najdražeg prijatelja koji je trenutno ovdje u Beogradu i koji me gleda, znam da me gleda. Pa bato, to je neka tajna veza. Pa nije, nije. Šta će ta Anđela da kaže, kaže, ne pam kad je to bilo, preko sad bilo pre nedelju dana, 10 dana. Padala kiša, pokisla si ko miš. Jesam, baš tako. Zato sam se i prehladila i razbolila i malo je falilo da i ja otkažem, ali ja ne mogu. Ja sam profesionalac i dolazim na vreme. Gde bi ti meni odbila, da. Da. Dobro, bili smo malo zaboravili, da smo se setili. A za Čobija pitanje, da li je tačno da si Oscara popularnosti dobio, ali ne kao pevač, već kao glumac? Jeste. Ja mislim da je 96. godine baš upravo za seriju Složna braća. Za najbolje ostvaren lik Fikreta Halimića, bivšeg boksera Tuzlanske slobode. Gazda Fiko. E, za Mimo ima jedno pitanje. Izvinite ako sam prekinuo u razgovoru. Izvinite kolega. Izvinite kolega. Da li je tačno da si izraziti ne talenat za muziku? Ne, evo, živi svedok moj. Ko je to pitao? Čekaj, zar nisu na akademiji... Jesu, ali očigledno sam vremenom naučio nešto... Znači, jesu, ali nisu. Čekaj, su rekli, kaže, pusti Mimu i Žarka Lauševića, oni su, ili tako bilo? Jeste, živa istina, čak sam dobio i ocenu da ne pevam, ali... Ali recimo, sad ću da kažem, ja ne znam da li se talenat može dobiti godinama. Može, može. Može, može. U svakom slučaju... Čobi i ja smo zajedno nastupali... Sa Kotorankom Ankom. Sa Ankom Kotorankom na Budvanskom... I što je najčudnije, pobedili, a? I pobedili na Budvanskom festivalu. I nikad mi neće biti jasno da li je stvarno taj festival toliko loš da nas dvojica pobedimo ili smo mi toliko bili... Toliko dobro. Sviđa kako je čovjek sa godinama... Steko talent prema pevanju. Pa ne, ispričam samo jedan detalj mali za to pevanje. Ja sam, Čobija sam znao ovako, pošto je Čobi se jako puno družio sa glumcima i dolazio na pozorišne premijere, dolazio u pozorišne bifeje, stupicu i tako dalje. Kad me Kornelije pitao da, u stvari Zahar je to napisao, pa onda Kornelije me pitao da napravimo to, rekao, pa šta ja znam, otkud me, ja mislim, nema šansi to da prođe, mislim, neću ja to moći, mislim, i tako dalje. Ali, uradimo mi tu pesmu, sve to, izađemo, dođemo u Budu da pevamo na festival. Ja, kao glumac, baš neke treme i nemam. Ali kao pevač, to mi je bilo... Ja sam gledao u Čobija, pa makar da mi onako da znak kad ja... A on neće, ne? Ne, hoće, hoće, nego kad ja krenem, ja onda držim taj ritam, ali ne znam kad treba da upadnem. I onda tako smo nekako to dogovorili, ali... Sad, da. Ali taj tekst koji sam ja kao repovao u toj pesmi, ja sam ga napisao na ruku. Nikad u životu to nisam radio, kažem, kao glumac, ali kao pevač, prosto mi je bilo potpuno pameti da zapamtim to, jel tako? I napišem ovako na ruku i sad mi smo to odradili taj prvi put, kako se to pevalo, e sad ide žiri i sve moguće, proglašenje pobednika i to,
dođe Ivana Bojić, mi smo već bili za šankom, možda smo pili peto ili šesto piće, možda i osmo, deveto, ja sad ne mogu setim, ali bili smo onako malo jeste, piću. Jeste, tad smo jeste, pili. Tada smo pili. I valjda održanja čaše, puna čaša leda i pića. Onaj tekst se zamrlja. Malo se zamrlja. Uglavnom, izađemo mi sad kao pobednici da otvajamo tu pesmu, ja pogledam u ruku, nema onoga teksta. Ali mi smo već dobili nagradu. Dobili smo nagradu. 10.000 ljudi u Budvi. Kako je krenulo? Čobik kaže, sad ja sam prepričavao, pričao šta mi je palo na pamet. To više nije imalo veze s pesmom, ali držao sam ritam. Jeste. Prema tome, talena se... Ipak stiče, ja. Stiče. Ali ja moram da iskoristim priliku da se ti i ja zahvalimo Mići što smo prodali motor. Da. Jer u jednoj emisiji, tako je Mića reklamirao, a sad gledajte ovo da otkupite motor, jedan točak ide Mimi, jedan Čobiju i mi smo i lovu i podelili. Podelili lovu, dobili nagradu i dobili jedan motor, Vespu, šta li nešto. Maksa se stisao, mesto da je dao dva motora, on jedan. Da, i sad kako da podele motor, oni ga prodaju i podele lovu. Mi smo Mići dali lovu. Moj procenat, dobro, ja sam bio... kako se kaže, širok čovjek. Ja sam bio posrednik onom, na vodađija. Ja sam dobio pola love od tog motora, posle ćeš mi reći za koje pare si prodao motor, da čisto da znam šta je pola. Nisam ga ni vidio. Da, nisam ga ni vidio, goci mi. Hoćemo li kaže, bratski, ne bratski, no ćemo pola-pola. Pola-pola, pošteno. Dobro, sad imamo jedan insert iz Mješovitog braka, međutim možda, da, ima jedno pitanje za Mimu, baš na tu temu, da li je Mješoviti brak bolje prošao ovde ili u Americi ili možda u Australiji? Pa, u Australiji je prošao fenomenalno, u Kanadi je prošao fenomenalno. U Americi je malo, kako da kažem, što se naših ljudi tiče, lošija organizacija u smislu dolaženje na uopšte neka dešavanja naša, pogotovo recimo New York, to prosto ne može da obavesti što je naše ljude tamo, kako to ide, ali prošli smo i napravili smo jedan veliki, veliki, kako da kažem, događaj sa Mješovitim brakom, jer smo na neki način ušli kao pozorište u neke zemlje, kao što su Kanada i Australija konkretno. Recimo, ušli smo na velika vrata, znači da smo punili onako žestoko dvorane, što se ranije sa pozorištem nije dešavalo. I mislim da smo napravili s te strane jednu veliku pobedu i napravili sjajne turneje. Dara i ja se lepo proveli, eto, sve ukupno bilo lepo. Kako izgleda to kad putuješ sa Darom? Sa Darom? Pa slušaj, s Darom putujem... Avion? Se ponekad posvađate malo ili nešto? Ma, s Darom, ono... Ja sam čovjek koji nije u braku, ali s Darom, kod da sam u braku, znaš, svađamo se non stop, sve ono, prate što, valjda se... Kako se ono? Vežbaju, ono. Ne, pa Dara. Kako se ono, pa ona je u braku. Dara je moj veliki prijatelj i moja koleginica, 20 godina smo mi zajedno kao kolege, kao drugari, kao prijatelji. I onda je potpuno normalno da dolazimo u situaciju da i se i svađamo i prepiremo i ne znam šta, sve moguće, maltene da ne govorimo, a da putujemo zajedno. Tako da sve dobro, to valjda... Dobro, se dešavalo, dođete u neki hotel i kažu imamo samo jednu sobu, dvokrevetna, ali samo jedna. Ne, nismo nismo baš dotle išli. Kako ja sa svojim prijateljima tako uzem sobe, šta? Jednu sobu sa... Za dva kreveta, šta? Pa dobro, znaš kako. Ako su pravi prijatelji? Kako je gužno. Najnormalnije, ali znaš kako, mislim, ako nema potrebe, znaš... Ne, ali ako bi bilo, recimo, ako kažu, na primjer, ili u parku ili u hotelu, samo jedna soba... Ja ti bi spavao na recepciji, mislim, s hotelu. Ja čak ni sa Brstinom ne spavam u istoj sobi, prosto ne dovodim sebe u iskušenje. A vidiš, ja pričalo se svašta. Kaže, uzimo i jedan greš. Da. Franski leš. Da, to. Baš. Dobro. Idemo dalje. Hoćemo li sad da vidimo taj insert iz Mješovitog braka? Ja mislim da hoćemo. Ajde da ga vidimo. Ajde. Otkud zna? Gledajte, stanite u početni položaj. Raskorak. Kukovi napred, opustite ramena, glava pozadi i sad kružimo glavom 360 stepeni. Uživajte u tome kao da se budite u toplom krevetu. Šta radite vas dvojice? Ajde, da pogledamo vojna. Šta ja sam vrtio glavom?
Ajmo mi lepo ovako. Raskročnica, vezdubnu teca. Čega? Gluteusa. Nisam ni znao da to ima gume. Evo sad znaš. Isto kukovi blago napred, 360 stepeni kružimo kukovima. Vojne, pukovci za Božić. Tiho! Dobro ga ti mešaš, kume, a? To mi je od boksa ostalo. Ja, nešto ja ne vidim boksere da mešaju. Dobro mi, tebi ne ide loše. Meni je to od seksa. Ama tiho! Pa kako mislite da pravilno dišete ako stalno laprdate? Ja nijesam laprdo, nego bač. Laže majke mi. Ma, ja, vas baš, pa, ja vas baš posmatram sve vreme. Ajde mi malo da se zagrejemo. Trčimo u mestu. Idemo. Jedan, dva, tri. Ajmo sad brže. Jedan, dva, tri, četiri. Jedan, dva, tri, četiri. Jedan, dva, tri, četiri. Alo, šta je? U bioskopu se gleda, ovdje se radi. Ja ne smijem više da gledam. I meni su, izvinjavam se, oči malo zaigrale. Jedan, dva, tri, četiri. Jedan, dva. Ovako. Vežba i stezanje. Kad kažem čupam travu, nagli čučanj dole. Kad kažem berem kruške, što više se istegnete. Znači, trava je dole. Pa da znam gdje je trava. Čupam travu. Berem kruške. Berem kruške. U Crnoj Gori su malo niže kruške, pa srećam da je kod vas sve porađe. Čupam travu. Berem kruške. Oba! Pa kad pre vojne? Pa beri, pa beri. Bereš malo, pa beri malo. Evo vidiš, čupljaš dolje, bereš gore. Čupljaš dolje, bereš gore. Pa dobro je bilo. Kruške. Smeju se ljudi, da. Šta u Crnoj Gori su kruške malo niđe, a? Ja, pazi, ko je našao da im priča o visini. Dobro. Za Goca, da krenem opet od Goce, da li je tvoja omiljena životinja žaba? Žaba? Jeste. Šta sad? Zašto? Da li bi čovjek mogao da pogodi zašto žaba? Ne znam. Mimo, da li ti misliš, žaba može da bude i nadimak, ne mora da bude to... Kao skakač, što razumem. Skakač? Žaba u smislu skače, evo. Aha. Eto, baš zato. Raketuš. Nek ostane tajna. Hoćemo da pozdravimo žabu? Koju, ne koju žabu, ne znam na koju mislim. Jo, Goce, Goce. Ja sam mislila, stvarno me pitaš za životinju. Znaš ti, dobro, znaš što sam, mislim, ali dobro, ali... Nića sve zna. Da. E sad za Mimu, pitanje, još mi je ostao Minja od malo času u pameti. Šta je bilo sa tvojim Raspućinom u Budvi? Ništa. Bilo prošlo, jedan period sam ušao u tu priču, prosto sam to voleo da se bavim tim, voleo sam da se malo onako iskuš malo vreme da provedem kao... Da vidiš kako biti kafeđija. Da. Da, pa i to. I nešto da u tom smislu i doprinesem. Mislim, ja sam pravio, napravio sam dobru kafanu, dobro je radila. Kad si ti tu, a kad nisi? Pa i u Beogradu. Međutim, kako se, šta ja znam, sve se pokvari sa nekim varijantama koje se zovu administracija, ovo, ono, da, mislim, to prosto onako zahteva sasvim 50 i neki posao, onda to... I ti zapraviš? Bilo prošlo, u svakom slučaju. Ja ostao sam kafanski, ali sad isključio s ove druge strane šanka. Znači, probao staklenu vunu, probao dizelice, automehaniku, probao i kafanu i na kraju ipak glas. Da, probao sam još ponešto, nećem o tebe, ali da. Čobi, da li ima šansi da se proarte ponovo okupe? Pa šta ja znam, nisam siguran, mada smo na tu temu razgovarali. Postoje neki predlozi, ovo ono, mada vrlo je teško zato što živimo u različitim gradovima, sada već i u različitim državama, ali nije to jedan i osnovni... Pa dobro, međunarodni sastav, kažem. A sada nastupa međunarodni sastav... International, da, proarte, da. Pa vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Mima, ti si malo čas spomenuo da si bio u nekom kafiću, da ideš po kafićima... Da si vidio neke zgodne cure, Da.
sa dekoltejima i tako dalje, pa... Ove kruške. Greota, da, mi smo čuli nas troje, ali red je da čuju i ovi milioni ljudi. Da, da, pa ovaj... Moj kolega Bijela otvori neki kafić tamo, ovaj... Ugao Jovanove Dositeve, pa tako, ima nekih baš... Komada, što kažu. Da, ima lepih devojaka, ima nekih zgodnih muškaraca i nema baš nešto. Mislim, tu... Ma možda nema po tom izboru, ali... Ima, pa nije. Baš jedna devojka kaže, ja vam ima da vi ne uđeste, kaže, ovdje ne bi ušao zgodan muškarac, pa što je Bijela i to, znaš, ipak... Da, to, da, da. Znaš, to malo ovaj, ružnija varijanta, ali ovaj, ima, fino je. Jako je fin ambijent i fin prostor i tako, mm-hmm. Sedi se fino. I pita ovaj jedna drugu, kaže, je li, kaže, šta si to radila? Si ugrađivala ili... Molim? Reći do kraja šta? Pa ne znam ja to sad. Ne mogu to. Baš to toliko. Čubi, šta je rekao? Aj ti. Ti si slobodan čovjek. Ma neću. Nisam, gde ja slobodan. Ti si. Goco, ti si čula šta je rekao Mima malo? Jes. Pa li bi ti bila slobodna da kažeš šta je rekao? Pa to je normalno šala. Šala, normalno šala. Šala, ali neću to da kažem, to je. Šala, neću. Neću, zato što trebam da pomenem jednu osobu koja je meni dosta puno draga. A to je stvarno bez veze. Bože, da bi sve osobe drage. Pa jes. A ja neću, ja joj znam tatu. Znači, nećemo da pomoći. Ajmo, ovaj, da krenemo. Kako fini tema, toliko... Ajde. Došao sam u Goran Sevanđetić u prodavnicu. Dobar dan, dobar dan. I vidi po oranđu, da kaže, djevojko kaže, pošto su ove naranđe, ona mu kaže, danu mi daje jedno 4-5 kila ovije naranđi. A ona prodavnici se, hoćete da vam to lepo zamotam? Ne, noću i kotrljat. Nima je, znaš ti neki o Slovencima, pošto je Čobić pričao o Crnogorcima, mislim, šalim se. Da, pa kad bi se sad... Ajde, dok ti se ne sjetiš, Goca sigurno zna neki. Ja ne znam. Ne znam, nijedan. Evo mu ujmo. Minus za Gocu, jedan Gocin minus, što ne zna viceve, dobro. Ja čujem i... I odmah zaboraviš. Posle 5 minuta ne znam da ponavim. Kaže, stavamo vicevi o Bosancima, Mujo i Suljo. Kaže, ajde, kaže o Slovencima. Kaj bila dva Bosanca, Muljo i Suljo. Evo, ja sam nešto Goca. Onda plus. Ja znam, vi bi umrli kad bi vam ja to ispričao. Goci plus. Koji? A, znaš neki vic? Posle nisi. Dobro, Mima, koji ti vic? Ja zapamtio sam. Sjetio sam se sada slučajno. 11. septembar, New York, onaj čuveni 11. septembar, Mujo šeta kroz New York, nekoga doveo tamo i šeta i divi se. Ne može oči da odvoji od onih izloga, od onih šuda. Kaže, što ti je standard, vidi ovo sve lijepo, vidi ovo bogatstvo, vidi ovo čudo, vidi kako ovo svijetli, vidi kako ovo blješti. U tom trenutku, valjde, udario na avion, počeo ljudi da padaju sa onog solitera. Kaže, vidi ti, lete neke žene, sad jedna plavuša pada, kaže, vidi ti ovo, kaže, vidi što oni bacaju, mi ovo jebali još 20 godina. To si mi ispričao sad, što me sad gleda, otkud znam sad, ne mogu ja sad štrihova sva kurija. Hvala si da priča. Pa jest, znaš šta, da je evo, emisija koja se snima, onda bi vjerojatno to i... Isekli. Bila... Pošto živo, ode. To bi ode. Mi pa 20 godina. Možda su neki imali smetnje u tonu i slici, šta misli da, čovi da... I onda publika to gleda, pa ga, on je, kad je ona zapisala, on je emisija da kaže to i to, ne. Možda bi Mima mogu još jedan put da nam to ispriča, pošto čujem da su neki imali probleme u tonoj slici, ja. Ja se sjetim isto jednog vica kad je Čobi pričao za kotrljanje, ovaj, kaže, dolazi Crnogorac u prodavnu pekaru. Imate drugih vica osim od Crnogorcima, što znači. Ne, no, već je ja. Ne, pa to mi je palo na pamet. Dobro, meni redko pada na pamet. Slučajno, i pita ga, ono će da kupi burek, odnosno kupuje burek, kaže, daj mi, kaže, djevojko, ovaj, kaže, komadinu, ovako, gladan sam. I ono mu da, kaže, za poneti. Jo, kaže, no ću ga tebi ostaviti ovdje. Da. Jedno sam sjetio, da li treba da kaže da poneti ili da ostane ovdje. Ali dobro, ipak sam izvuku neko. Sad imamo anketu, šta mislite o Čobiju? Šta mislite ljudi? Vidjet ćemo. Vidjet ćemo i čuti, dakle, anketa.
Šta mislite o Vladimiru Savčiću Čobiju? Možda ima svoje slušalce, ali meni se ne dopada i nikad mi se nije ni dopadao. Traje dugo zato što je dobar. To naša generacija njega pamti, proarte, dobar je. Kvalitet traje. Bio je sjajan pevač u ono vreme, kad ste slušali i pevala ta muzika. Proarte, ne znam ga kao glumca. Nisam gledao, nemam pojma. Čobija znam dobro. Najverovatnije zato što je dobar prvo kao čovjek, drugo kao pevač. Čobije, prva liga. Pjeva za dušu starih, Čobije, fine njegove pjesme onako iz duše. Bar ono što se ja sjećam nekih ovako. U trendu je. Ja se najlepše zahvaljujem, ali ja nemam nikakvo mišljenje ni o čemu. Ja potpuno živim ovako gledajući nebo. Lepo pevam, stari pevač, ili tako? Šta mogu drugo da kažem? Evo sada i koncert Sarajlije, pomoćte mi, Kebal Monteno, napravio je čudo. Ta generacija pravi čudo sada i među mladima, i među nama, ovima koji smo njihovi pratioci, njihova generacija. Čobi? Pa, što sa razlogom traje? Zato što je kvalitet. Pretpostavljam da se slažete sa mnom. Ne slušam baš tu vrstu muzike, ali ono, znam baš goste večeras, ja mislim, Maksovizije. Ono, samo znam toliko, ništa konkretno. Evo, još jednog dokaza da je emisija uživo snimljena danas preko dana, kaže, jedino znam da učestvujem u Maksovizije, to mu najveći uspjeh, kaže, u životu. Da me pitaš šta ja mislim? Šta ti misliš o Čobiću? Ne, da anketa je sasvim u redu. Osim ova prva gospođa, vjerovatno nema sluha, ja mislim da si ti za nju Tom Jones. I ova što kaže, ja sam s Marsa i to, ali... Ja sam zapamti ovoga što ima 80 godina što kaže da ste generacija. Čobić, sjećaš ti kad se pojavio onaj tvoj prvi singli, ja se dobro sjećam da je stigao. Ja sam tada emisiju vodio na radiju Minimax, po kojoj sam dobio nadimak. I čim sam donao poštar, paket iz Zagreba, je li tako? Jugoton, da. Jugoton. I ja na brzinu dok je išlo nešto tamo, neka muzika ili neke ankete i nešto. Jer kaj da čujem što je? I ja vidim, rekao, ovo čudo, kažem, rekao, ovo će biti hit, ovo je nešto... Ovo je nešto, takav je život ili kako se? Bio si u pravu, vidiš. To je bilo pre koliko godina? Ne, nego bilo ono, da. Kad sam snimio tu prvu ploču, onda, ono, još smo bili u Sarajevo, ali smo snimali u Zagrebu za Jugoton. I onda ja idem ulicom i kaže, kao jednog onaj mali debeli iz Proarta, znaš, ja kao, znaš, ljut, ono, pa da kao, ovo, nije ovo loše, znači, prepoznali. Kako beše ta pesma, možda mnogi ne znaju, naravno mlađi. Da. Malo, malo, malo uvijek kažeš mi ti, malo smo sami mi. Malo, malo, malo uvijek kažeš mi ti, malo smo sami mi. Vidim ja, rekao, ovo će izgleda biti hit. Koji je ovaj, rekao, ne znam ko je, šta je to, pravite, ne znam ništa. Baba Vanga. Ali sam odmah ubacio, rekao, daj odmah da mi emitujemo ovo jedno 3-4 puta, da ispadnem ja da sam prvi to... Pa zato i bilo hit. Forsirao, da. Jeste. E, dobro. Goco, da li bi nam ti sad rekla, znam da hoćeš, da ne kažem, hoćeš, bez H. Da li će posle, neko pita, da li će posle Marinka Rokvića, Miki Evremovića, Verice Šerifović i Kebe i neko od tvoje dece propevati? Hoće. Sigurno, to je 99%. Jelena, da. Jelena, nju samo muzika interesuje. Skoro 20 godina, a? Da. I ona već ima svoj orkestar sa kojim radi. Će biti narodno ili zabavno? Pa ona peva sve. Zabavnjake, narodnjake i to što radi, odlično radi. Baš je onako... Ali voli ovu muziku tvoju ili ima neke druge favorite? Voli ona. To je u stvari generacija, znači od Cece pa na ovam. Te pesme, znači Cecine pesme, onda što ja znam, sve ovo što je, ajde nešto što je hit baš onako, ali da je narodnjak tipični, inače uglavnom je to ono pola-pola između. Kao Kebina ćerka? Ne, Jelena je druga vrsta, Kebina ćerka peva zabavnjake baš, a Jelena je... Pa ima i tu malo folka.
Jelena tako dobro peva da je glupo. Nešto je moja ćerka nego zaista... Ne, pa ja da to ako hoću, ja bi joj do sad snimila album, znači. Pa dobro, kad će snimi? Pa ja hoću da snimi, Mića, da budem iskren, znaš kad? Kad bude shvatila kako je ovaj život težak i ovaj naš posao koliko je težak i kad bude provela vreme neko, znači u kafani, da ima kontakt sa publikom, jer nije štos, snimiš detetu, samo ga zaludiš u životu. Ona snimi i izađe pred publiku da otpeva, ona otpeva tih dve, tri te pesme, maltretira orkestar, što niste skinuli, oni i ne znaju šta peva dete. Ono se zanese sa tom karijerom, sa svim tim glupostima i naravno vremenom kad shvati ovako u kafani, kako to sve ide i koliko odricanja treba i koliko... Ona meni dođe pa kaže, joj mama, ne znaš ti kako bole noge, nije problem grlo koliko noge, pogledaj mi noge kao... Pa gde peva? Ja kažem, sad momentalno ne peva, sad malo napravila pauzu, ićemo na zimovanje i onda... Znači, kafana je ipak škola, a? Da, ja odem i baš i slušam. Kad dođem u kući, ja obavezno držim je govor ovako, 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 a ona tako dobro peva, meni nekad bude sramota, ja kažem, ovo dete bolje peva od mene. Ali stvarno je tako, jer ona je baš onako, sve peva. Znači, nema zabavnjaka koji ne peva, nema narodnjaka koji ne... I to sa trilerima, ono, baš... A ti kad prođeš pored Vrničke banje, setiš kažeš, ja sam ovde nekad počela... Pa setim se... Kod dva bazena. Da. Ja sam kao đak išla tamo i pevala. Pa šta ću? Tebi bazeni baš služe. To mi je bio jedin izvor zarade, šta da radim, kako. Pa to mi je bilo bolja varijanta nego da skupljam puževe. Ti bežiš od bazena, ali te jure bazeni i ne vredi. Tamo bila slatka voda. Slatka voda, da. Za Mimu jedno pitanje, ne znam zašto to pitaju, ali verovatno te poznaju. Da li je tačno da si poročan i neorganizovan? Jedno i drugo. Ništa strašno, ali i poročeni i neorganizovani. Koji si ti poroci, a koji ti neorganizacija? Pa ja sam čovjek koji voli sve poroke, prosto volim ovaj... Sve? Jel? Sve, i goće? Čekaj, poroci su šta? Cigare, droga... Ne, droga, mislim, droga mi se nije dopala, inače, možda bi je volio kada bi se dopala. Gej pokret... Gej pokret nije porok. Bavljanje politikom... Prosto mislim da je našto drugo. Bavljanje politikom nije ni to porok, to mislim da je ovaj... To je... Kako je to, ovisno o karijeri. Ne imam tu vrstu poroka. Imam poroke, ovo, nešto što je ovako, od čega je čovjek debeo? Pa nije debeo tek tako od rođenja, nego zato što je volao da život, jel? Pa, mislim, volim ovaj... Nešto geništa, možda ništa ne jede, ali... Ne, ali nisam nikad bio baš od rođenja. A stvarno volim da jedem i volim da spremam, ne samo da jedem. Narošto palačinke, jel? Više volim da spremam nego da jedem. Zato si ti 30 godina u pravu. Znate li ljudi kakve palačinke pravi čobi? Na tri sprata, ništa one normalne, ono, mislim, tanke pa malo nešto unutra, nego ovako debele ko torta, ko, mislim, ona stvar, kako zove... Patišpanj, to. Patišpanj. To ja zovem ona stvar, da. Sad je Goca otkrila potpuno nevjerovatnu stvar, da smo se muvali u Budvi kada je imala 18 godina. Ne znam mi kaže dok ne smo došli, ali... A da li vidi ja do sjeti se ti? Pa možda ste se vi venčali ako ste malo popili više, a? A, ne potpisuje. Ja ne potpisujem, to je 100%. Ne znam dok ne smo došli. Muli su se. Ne mogu se da sjeti zato što ne znam kako izgledala tada. Pa ne bi me ti nikad prepoznao. Eto, vidiš. A kako izgledao Mima? Je li isto vato na uši ili ne? Ne mogu da... Pazi, pokušavam ja danim ovako kad ga vidim na televiziji i gledam, totalno se promenio. Prema kad bi imala sliku iz tog perioda njegovu, a imala sam... Bio je ružan, a? Nije, bio je lep, lep. Pa onda kad se totalno promenio, da sad ružan, znači? Pa ne, nije mogao da sam bio ružan. Ja sam onda izvodim stvar da kažem, znači bio ružan, onda... Ali ja sam pevala u jednom restoranu, a on je vodio program. Mislim da je to bilo na sajmu. Ja mlada bila, ono, klinka. Ne, u setu, tačno koliko. Sad se Mima seća, pa uzmi blokčeno. I Mima i ja smo se naravno družili preko dana, ono, šta da radimo, bez veze. Idemo na plažu, idemo tamo... To nije, čim je preko dana... To je gotovo. To ništa. To je bilo plivanje. Sad će Goce opet nam peva nešto. Ne priđaj, ništa više. Na playback. Pred ovim što god kažeš, on za 10 godina ti ponovi to. Kako osjećanje? Kobre, ja da ponovim. Šalim se, naravno. Mi smo bili uvek, bili samo drugari i baš onako dobro. Začovio je pitanje, da li ti smeta što mnogi misle da si Sarajlija? Ne smeta, zašto bi mi smetalo?
zato što sam ja u tom gradu proveo 20 godina. Zaljubljivanje, škola, početak karijere i tako dalje. Prema tome, jedno baš lep period, taj mladelački život. A čekaj, u stvari si šta, Beograđan, Nišlija? Ne, ja sam rođen u Nišu. Živim u Beogradu momentalno, ali sam živeo i u Zagrebu. A primjer, moji roditelji su se selili 17 puta, tako da sam ja... Samo u Sarajevo se selio jedno 3, 4, možda i 5 puta. Vojno lice i onda, znaš kako je to bilo, tamo, vamo. Rođen sam u Nišu, ja i brat. Sticam okolnosti, mada je u tom momentu kad sam se rodio, moji su roditelji bili, živjeli su u Beogradu, ali je moja majka htjela da ode kod svoje majke, kod moje bake, kod koje si ti bio. Da, jeo tortu, ono jasno. Jeo si tortu. Jasno tortu, a? Da, da, kažem, Jorgan torta, Mić. Jorgan, to je veća kombinacija, ja sam mislio, jastok je manja. Košinica napravila specijalno za Miću, a Arsen je rekao, bio sam kod čobijeve bake, gazio sam crno blato, a jeo sam bijelu tortu. Tako da je kod baki smo svraćali. Dobro, e sad će Goca nam peva, da li znaš koja je pesma? Ja sam rekla ovako redom. Redom, svi su hitovi prema tome. Sve su hitovi, šta? Šta je, nemam nikakvih problema sad. Evo, svi oće okove. Dobro, izvinite režija, prema što vjerojatno neće biti okovi, nego nešto novo. Ajde da zadovoljimo prisutne u studiju i ovih par miliona. Nosim tugu kokove, zar se ovo život zove? Malo sreće to je sve, zar tražim previše? Ja sam se napevala. Evo, razbi se čaš. Evo, samo zbog vas. Razbi se čaš. E, dobro, to su bili okovi, a sad nešto novo, jel da? Sad idemo neodoljiva. Nova Goca, neodoljiva. Izvoli, podmah. Da. Ćaskali smo. Da. Dobro, sad idemo mi dalje. Ima pitanja dosta, ali vremena nema. Uvijek nema vremena. Mene se čini uvijek kako sad ispuniti sati 45 minuta, sati 50. Treba tu ipak pričati, pevati. I na početku ja uvijek malo unovlačarim, onako kao malo otežem da popunim u to vreme. A na kraju uvijek stiska, jo, završavaj, 10 pitanja, 2 minuta i tako dalje. Dobro, da ne dužimo. Goco, da li je tačno da obožavaš mlađe muškarce? To ne, to nije tačno. Nema pojma sa života. Ali stvarno smešno. Kako ta, ko to pita? Ne znam. I drugo pitanje, da li imaš nekog ko ti čuva telo, to jest telohranitelja? Imam. Čuva ti telo? Čuva mi telo, da. Za sebe ili za tebe? Za mene. Dobro, nisam. Kod mene su svi zaduženi za nešto. Dobro. Čobi, za tebe ima nekoliko pitanja. Osim što si pevač i glumac, bio si i voditelj. Šta je najteže, a šta najlepše? Sve to u stvari isto. Ali mislim da ipak najlepše je biti voditelj. Ma nemoj. Misli da je lako, a? Da, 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 da. Najlepše. Pa svakom se čini da je onaj tuđ posao lakši i lepši. Sedneš tu, pa... Napravili šta, 7-8 dana. Tako ja mislim, oni koji istovaraju staklenu vunu, rekao, šta to, ništa, ne misli, zviždućeš, peužiš nešto. Šta znamo, dalaš na 200 kina, dignuješ, nosiš, što ti. Da, peužiš nešto i bacaš ono dole i lova, na kraju je fino pun džep i baš te briga. U stvari, probaj pa da vidiš. E, Mima, za tebe isto pitanje ima milijon, ne milijon, ali 2 miliona. Da li znaš neke stihove Vita Nikolića? Znam dosta. Znaš nešto duhovito, kratko? Pa ne, Vita Nikolić mi nije za duhovitu varijantu. Mogu Ljubrušima. Pa ajde, evo, neko je uzdahuje. Ako već treba stihovi, onda evo recimo. Ali kratko. Evo, nije 8. mart, ali recimo poklanjam svim davama. Ali sad će. Jedna je ovca, grdila ovna. Nesreća moja, neminovna. Da li osjećaš ikakve griže? Kraj tebe živog drugi ne striže. Uz malo sreće i malo novca mogla sam biti gospođa ovca. Ovako uz tebe dangubo niska ostadoh samo obična dviska. Ovan uzbra cvet u aleji, pa reče ovci ne blej. Lep. E, a sad za trenutak da se vratimo...
na koncert Kemala Montena gde je bilo dosta gostiju i između ostalih bio je tu naravno i Čobi. Ti si pevao razne, nešto svojih pesama, nešto zajedno. Da, pa sa Kemom. Taka i koncepcija bila da gosti otpevaju jednu, kao te dve verzije, ovu moju nekako s proljeća. To je Kemo snimio sa Crvenom jabukom. A pošto Crvena jabuka nije došla, onda sam ja pevao nekako s proljeća i posle sam otpevao jednu svoju. Kaži? Ti kao zelena jabuka. Ja kao zelena jabuka, ovi crvena. Ili tvoja beše Lola čuvena. Jest. Kako beše ide? Evo sad. Ne, da čujem malo bez... O Lola, o Lola, ti znaš da nisam milioner. O Lola, o Lola, da poklonim ti čitav svijet. Ajde, sad će kraj emisije. Ajde, režija, dajte snimak. Nemamo vremena. Hoću vam u Čobiju, jedno od najpoznatije. Rekao mi je da je djed, ne znam, ajde. Da nije ti dosta što imaš od mene i ljubav što dajem ja. Zar nije ti dosta što nijednog časa bez tebe ja nisam sam. Zar nije ti dosta što samo bez tebe ne mogu živjeti ja. Ti jedina moja, o ljubim te, zar nije ti dosta to sve. Ti jedina moja, o ljubim te, zar nije ti dosta to sve. Lola, o Lola, ti znaš da nisam milione. O Lola, o Lola, da pokloni ti čitav svijet. Sad mi! O Lola, čitav svijet. Hej! Lomi ga, brale! Jesi žena? Zar nije ti dosta što imaš od njega? Zar nije ti dosta sve? Zar nije ti dosta što nijednog časa bez tebe ja nisam sad? Zar nije ti dosta što samo bez tebe ne mogu živjeti ja. Jedina moja, o ljubim te, zar nije ti dosta to sve. Jedina moja, o ljubim te, zar nije ti dosta to sve. Lola, o Lola, ti znam da nisam milione. Čitav svijet. O Lola, o Lola, ti znaš da nisam milione. O Lola, o Lola, da poklonim ti čitav svijet. Da poklonim ti čitav svijet. Da poklonim ti čitav svijet. Lola, ej, Lola, ej, Lola, ej. Čobi El Alvera, Kemo reče Tom Jones, a ti njemu Kemal Monteno. Ostalo je još vrlo malo vremena, svega 2-3 minuta, idemo na brzaka. Još jedno da pomenemo sponzore ili ti prijatelje. Goco, šta kažeš za bitange koje interesuju tvoje tange? Ao, kakvo pitanje. Pa ništa. Ništa, voliš? Odlično, super, volim. Dobro.